Mene je moj otac, moju majku i mene, napustio kad sam imala 7 godina. Od tada smo se videli jedan put za moj 16. rođendan. Dakle, nikad je moja majka umrla kad sam imala nepunih 13 godina. On nije došao da me vidi. Kad sam napunila 18 godina, prestao je da mi šalje izdržavanje. I videli smo se prvi put kad sam imala, posle svega toga, kad sam imala 59 godina. Sa mnom su prilikom tog susreta bile moje uspomene. Sa njim je bila njegova ćerka iz drugog braka, jedna divna devojka inače. I zbog toga se knjiga zove Naš otac. Dakle, nije stvar u tome da li sam ja oprostila. Naravno da sam oprostila čim sam htela da se vidim s njim. Da nisam oprostila, ja bih na poziv moje sestre rekla ja ne želim da se vidim sa njim i gotova stvar. Međutim, stvar je u tome, znate, što mi nismo mogli, što ja nisam mogla da se osjećam kao da se za tih da se za te 43 godine ništa nije desilo. Desilo se, prošao čitav jedan život i mi smo bili stranci. Ja bih istu emociju imala da se u tom trenutku predamnom pojavio bilo koji čovek i da su mi rekli da mi je to otac, ja bih imala istu emociju. Dakle, žaljenje za pojmom otac i jednu potpunu ravnodušnost prema čoveku koga nazivam tim imenom.